Pa očekivanja pred utakmicu sledeću kao i pred svaku prethodnu i svaka koja sledi su velike. Spremamo se eto posle malo gušćeg perioda u posljednjem ovim nedelju dve. Bio dosta gust period i nismo imali toliko vremena da se pripremimo za sledeću utakmicu. Sad imamo eto nedelju dana, celu nedelju da se pripremimo dobro za protivnika. Želja, dobra ekipa, iskusna, jaka, čvrsta, sigurno neće biti lako kao što nije lako protiv bilo koje ekipe da se igra u ovoj ligi, pošto je liga izuzetno ujednačena, ali verujemo u ekipu, verujemo u stručni štab, verujemo u ono što radimo i nadamo se eto da ćemo pobediti, jer kao što znate, kući kad igramo idemo uvek na pobedu na tri bode.